23. oktobar 2008. Stefan će da nam odsvira jednu pesmicu. Ajmo, Stefan John Davidov! Publika. Bra, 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 bra. Odlično. Vidi koje je moje ime. Malo su dalje od zida. Vidi koje je moje ime. Kako se zoveš? Jacob. Dobro, ajde, Stefane. Zika! Dobro. Bravo, to je bilo savršeno. Jako lepo. Jeste, možemo još jednom da čujemo? A, može. Ajde.